E, poštovanje Boško, hvala vam, aj hvala ti, pošto stvarno ne mogu vam s tobom na vi. Imam po koju sedu, ali nisam još neki novinar. Da, nisam još uvijek vam. Hvala ti što si još jednom izdvojio vreme za građansko novinarstvo i opet, što bi ti rekao, jes no homo, ali opet ti i ja sami u šumi i krenuo bi od početka, to jest od kraja. Otkud ti na toru, šta si proživeo, šta si doživeo i kako sad osjećaš kao promijenjen i opet isti čovjek? Pa, ovako da krenem redom, znači na tor sam u stvari došao pre svega zato što je to bila, mislim, možda, da kažem, ajde, zajednička neka kao ideja i vizija. Ne znam, možda je sad kao krenula konkretno od tebe, ali u jednom momentu je dosta to ljudi ovde usvojilo i onda smo, znaš, možda nije svako od nas to toliko kao promislio, možda neko više, neko manje, ali uglavnom smo to negde kao usvojili kao neki zajednički cilj. Možda nismo znali da ćemo ga toliko brzo uošte, pa ajde da upotrebim tu reč, ne, glupa reč, napasti, pokušati da ostvarimo, znači ovaj kako se zove, a kamoli i ostvariti. E sad, onako kao birokratski dalje, otkud mi na toru, zahvaljujući nekim donacijama, šta para od strane nekih firmi, šta ovaj, vremena od strane pustila me žena da uošte odem tamo, ali ovaj, eto, trenirali smo, to bismo trenirali i da se nismo spremali za tor, a smo ono trenirali koliki su nam ono vremenski kapaciteti, inače nismo ništa nešto mogli mnogo više da treniramo, šta više, ja sam ove godine možda i manje trenirao nego prošle godine, ne možda, nego sigurno, i ovaj, i onda eto kao, na kraju fizički smo se našli tamo tako što su nas braći Žaković transportovala svojim Audijima. Ono što bih te pitao, da malo uvedemo se u tu priču, jeste, imao si pre toga dve trke, tri, u prirodi. Kako se tvoj odnos prema prirodi i da li se promenio? Pogotovo i sad, posle ovih 6 dana svega šta smo prošli u Italiji. Da, bilo je, koliko je bilo, znači bile su, da, tri trke u prirodi pre te. Neko bi rekao samo, neko bi rekao da je to i to, kad bi sabrao te kilometre, da smo baš dosta samo na tim ovim trkama proveli, a kamoli ovako na treninzima. I mnogo pre tih trka, već na samim treninzima, mi se suštinski promenio odnos prema prirodi, a na trkama se to negde samo onako još dublje ovaj, ukorenilo i potvrdilo, jer smo proveli neko, da kažem, kontinuirano ovaj, duže vreme u možda onako malo, pa, mislim, neko bi upotrebio sad kao ko nije toliko ošto proveo vremena u prirodi, surovio i kao prirodi ili surovijim uslovima, u stvari nekako realnijoj, prirodnijoj još ovaj, prirodi nego što je Košutnjak gde treniramo. I dobro, mislim, nismo mi samo na Košutnjaku trenirali, ali eto, najviše smo trenirali na Košutnjaku. I u suštini, ne znam, stvarno prihvatio sam neku, počeo sam da puštam kosu pod tim uticajem, verovatno. Ali ne znam, prihvatio sam tu neku komponentu ovaj, koju svi imamo ovaj, u sebi, da negde ovako, pogotovo kad je sunce i kad se rađe novi dan u prirodi, da imamo tu neku milinu u sebi koja se oslobodi tad, ovaj, jednostavno, naš, da je to nešto od čega smo u stvari potekli. Kao što sam više puta pričao, mislim da možda čak i u prošlom intervju za građansko novinarstvo, jednostavno, ne samo da sam živeo na betonu i rastao i radio na betonu, nego sam nekako kao to, ne znam kako to da upotrebim, ali imam dosta to, ovaj, kako da opišem, u stvari imam to imam neku crtu u sebi, da kao uvatim se nečeg onako malo tvrdoglavo i kao bez nekog kao argumenta, kao nekako instinktivno, kao to je to, ja sam to, ja sam u stvari taj beton, ja ono, ja volim beton, ja volim kompjuter, ja volim čelik, staklo, ovaj, to, ovaj, i onda sam ovo posmatrao kao nešto što smo mi pokorili, zauzdali i ovaj, da kažem, potčinili sebi, a u stvari, eto, pogotovo za ovih 6 dana,
ne da sam se uverio da nismo, nego sam se uverio u lepotu toga gde ono nismo toliko kao kročili, nismo ni pokušali da pokorimo, nego eto da se družimo s time, znaš, ono, ovaj, jednostavno život u Italiji gde je, u toj celoj okolini gde je u suštini standard ono i dosta veći nego ovde, opet pa nekako mnogo prirodnijim ono i ritmom teče, i priroda kroz koju smo prolazili je stvarno bila divna i možda još jedan uopšte od motiva koji je nekako vukao napred da se vidi šta je sledeće, šta tu ima. I u jednom momentu, baš ono to je bio, nisam još nije imao nekih, kao da kažem, ono fizičkih nekih većih problema, ali mislim da sam uspeo, vidjet ću na nekoj sledećoj trci, da li sam uspeo da prevaziđem taj moment kao gledanje u kartu i kao procenjivanja uspona, padova, silazaka, ne znam, znači to gde je delovalo kao da će biti dosta ovaj, ravnije, a bilo je u stvari dosta komplikovano i dosta nekih kao tu uspona je bilo i silazaka, na karti je delovalo onako kao ravno. Neko sam se malo zbog ljudi koje sam bio sreo usput i zbog prirode koje je samo onako prolepšalo se, kao da me ono pacifikuje u tom momentu, sam se malo i postideo tih svojih misli i ne znam, ono, baš sam se, nastavio sam dalje da uživam, ono, koliko može čovjek da uživa kad se malo onako fizički muči, a može, verujte mi, pogotovo zbog te prirode, znači, hoću da kažem, u jednoj rečenici, mislim da sam suštinski promenio taj odnos, da sam naučio malo da uživam u tome, znaš, da, eto, i sad kao, dok sedimo ovde, znači, lepo mi je. Ono, možda bi mi pre toga bilo kao, imao sam trening, pa sad kao nešto mokro mi je dupe, kao, važno je. Ne, nekako ovde više ne može ni da mi bude hladno, ni vlažno, pogotovo ovako jednom lepom danu. Kako izgleda sad si rekao da si prestao da obraćaš pažnju? Možda mi neki put, u nekim trenucima, stvarno na stazi nismo ni videli te neke lepote. Mislim, imaš ti stvarno kad ste bili i loši trenuci, jo. Da. Ali, meni je interesuo kako izgleda taj trenutak, a ja mislim i siguran sam si i ti dosegao to, da jednostavno ne obraćaš pažnju da li pada kiša, da li je trenutno magla, da li je, da jednostavno kao da se izvojiš iznad sebe i izvan sebe i kao da si jedno sa tom prirodom, jednostavno si tu prisutan, pa okej, bit će zora, bit će možda najlepše svitanje koje smo videli, ali možda i neće biti, ali opet tu si. Jedno si sam sa sobom, sa kosmosom, sa prirodom. Pa jeste bilo, mislim, imali smo stvarno vremena, pogotovo, kažem, ova trka, ja bi to ne bih ni nazvao trkom, pogotovo što, ono, zaista, ono, malo smo ošte i trčali, ono, promili je u pitanju, ono, da stignemo par puta, ono, negde, ovaj, kako se zove, je, osim što je vremenski bila dugačka, i što je stvarno imalo i toliko uspona i toliko kao kilometraže, ovaj, jednostavno smo imali tog vremena da malo onako kao osvrneš se i na sebe i da se tu ovaj, par puta, znaš, ja sad kao kad pogledam premotan film, znaš, kao 3 dana, vremenski je možda kao 3 cela dana, možda i duže od 3 cela dana padala kiša. Ja nemam predstavu da je toliko padalo kiša. Znači, osim što se sećam da sam ono jednom ili dva puta ustao bukvalno ono sa temperaturom i mokar, ono jednom prilikom da kad nismo imali ono koji nije bio ni ovaj kao life base, nego neka kao samo da smo zastali, kao malo nešto prilegli od 15-20 minuta i kao nismo imali preslaku, jednostavno suvo, jer sve je bilo mokro i u torbi i na nama i sve. Bilo je momenata gde ono pada kiša. Ja sam ono, osetim glad, kao, znaš, ne osetim, ali to je bukvalno isto, ima jedna, to sam ponavljao o sebi ono više puta, ovaj, u životu, a ne čak ne toliko na toj trci, nego ovako vezano za neke stvari, kao da kažem, metaforički. Mislim da je to iz, ne znam da li iz Bushida, ali jednostavno iz neke, ono, te japanske, ono, samurajske tradicije. I parafrazirat ću, ali je suština da kao kad krećeš na put, spreman da se pokvasiš, lakše ćeš proći kroz oluju. Znači, jednostavno, mi smo znali da će da padne kiša. Da je neminovno da će padne kiša. I u momentu kad je pala kiša, bilo je kao teško, ali već posle podne, dok je padala kiša, nešto drugo je bilo na pameti. Znači, nije bilo kao sad kiša, nego kao u jednom momentu je bila neka kao hladnoća, pa onda ne znam,
da li ću, u jednom momentu više nije bio ni limit na pameti, nego kao, u jednom momentu sam mislio ću do, bukvalno da umrem od hladnoće, ali ne ovaj, znaš, tako da, to kad sam prešao, više ono mogla kiša slobodno da pada, ja sam ono znao da mogu da prođem kroz kišu, eto, znači jednostavno tako. I onda smo se fokusirali na neke ono druge stvari, znači ono, pričali smo jedni s drugima, gledali smo, mislim ono kao, treba sad, da kažem, kao preći ovaj uspon ili kao vidi, lepo je, zato što je svanulo, kao da li sad pada kiša, kao okej, pada kiša, mislim ono, znači kapiram da to nije ništa sad, kao da je to nešto u stvari od čega smo se mi u gradu ovaj, malo otrgnuli, jer kao za životinje je to najnormalnije, ili za ljude koji žive u nekim kao uslovima, a ima dosta takvih ono tačaka na zemlji gde kao najnormalnije da kao, ne znam, 2 mjeseca kao pada kiša, pa 3 mjeseca ne pada kiša, i šta sad kao, mislim ono, znaš, kao pada kiša, dobro, okej. Okay. To je kao upravo ono što sam teo sledeće, te pitam, apropo tih trenutnih osjećanja, ono, i par puta sam vam tokom trke rekao, nismo tu zbog žuljeva, nismo tu zbog kiše, tu smo da provedemo vreme. Da. Ono, ponavljao sam i stalno tog Konstantija Kavafisa i njegovu Itaku, da nebitno koliko će trajati to putovanje, ali ono nas čini time što jesmo. Ovaj, i sam se pomenuo ti momenti u gradu gde je nemoguće da nas kao, mi vidimo neku trenutnu stvar, jaj, sudar, pa kao, jaj, katastrofa, će se napravi gužva, a u suštini ta gužva će se razići ili bilo šta, život će nastaviti da teče. Zašto misliš da čovek u gradu i šta se to desi u prirodi da jednostavno ne pridaješ prevelik značaj trenutnim osjećanjima i trenutnim stvarima? Pa evo, gle, ja ću, krenut ću sad sa onime što je bilo baš sveže kad sam se vratio. Pričao sam baš sa Protom, sam pričao nešto vezano za posao i on je bio u nekom ono, problemu oko posla, ozbiljnom, onako kao da kažem, i ovaj, nešto se baš dosta nervirao čovjek i ja sam ga pitao, pa dobro čovječe, mislim ono kao realno, kao šta će tebi to u životu, kao, znaš, i on je kao, pa znaš, kao meni je to isto kao ovaj taj tvoj kao prelazak Alpe, mislim, znači nisam 3 sekunde ono promislio da mu kažem, vidi, ovo ovde, uključujući tu i sebe, to kao, to su samo ljudi, ono, idioti i kao glupe izmišljene situacije, a ovo je kao realnost, znaš, i kao i postao sam u neke ovaj, samo snimke ovaj, izvučene sa kamere, ono, ovaj, pejzaža samo i kao nekih momenata u tim pejzažima, znaš, što neko, pa kao da, upravo si, kao ja nažalost toliko mogu da im samo na screensaveru. Mislim da ovaj, napravili smo bukvalno jednu konstrukciju kojom smo se zaštitili od tih uticaja kao elemenata i možda smo onda sad zbog toga kao, znači, napravili smo i ne znam, medicinu i ovo ovaj, i ono sve i kao, možda zbog toga duže živimo, moguće, ne znam, mislim, verovatno bismo kraće živjeli kada bismo provodili onako vreme kako smo mi provodili, mislim, 6. dan sam ja na kraju izgledao ko akademik, ono, Ćirković i kao ako bi trebalo kao da se to posmatra kao kroz to neko kao, što bi kažu, kao preuranjeno starenje, kao, znaš, ono, kako ćete sebi to da radite, ali pitanje je opet ako bi kontinuirano živjeli u tim uslovima i na neki kao način kao se rešavali te, ono, probleme sa kojima bi se tu susretali, da li bismo živjeli duže, kraće ili šta, znaš, koja je mera gde treba kao ipak, znaš, nije prirodno sad ono, ajde da ne pominjamo sad kao likove koji to rade, kao da bi ne znam šta dokazali, kao ima i toga kao i u gradu, ovaj, kao da ti imaš izum koji se zove kišobran i sad kao stojiš u mestu i kao nisi ga otvorio, kao to je glupa priča, ali kao, hoću joj kažem, neće ti se ništa desiti ako si malo, pogotovo kao u tehničkoj, ovaj, kao razumeš ono garderobi, ako si malo pokiso, kao sušit će se i to je to, kao pomeri se, zagrej se, razumeš, ovaj. A mi ovdje izmišljamo te probleme, znaš, kao moram tu da budem za 15 minuta, moram ovdje da budem za 30 minuta. Izmislili smo taj kao mobilni telefon, internet, to koji dovode do toga da na sebe samo, ja se sjećam vremena, znaš, kao sad skačem sa teme na temu, ali nisam toliko mator, a opet nisam ni toliko mlad, da se ne sjećam, da sam zaboravio vreme kad, brate, subotom kad nisi ovaj, kupio hleb, u nedelju nemaš hleb, razumeš? Jer nismo svi bili 24 sata dostupni i nismo svi bili na mailu svojim principalima preko puta Atlantika ili ne znam odavde ili odande, jer to su te stvari neke izmišljene, jer ti nisi se približio tom čoveku ako si dobio od njega mail, a nešto si kao na sebe prihvatio
700 nekih obaveza, jer neograničeno mailova možeš da primeš, i neograničeno SMS-ova i MMS-ova i Vibera i Vibera i svega, i onda kao ti nešto, stalno si u nekom zakašnjenju, stalno si u nekoj nervozi, stalno si u nekoj kao žurbi za nekim kao parama, koje ono kao što smo konstatovali sad kako smo dolazili, realno nisu pare nikad problem, razumeš, nije to ovo sad priča nekog kao izdrndanog multimilionera rođenog sa srebrnom kašikom u ustima, niti sad ne znam kao nekog sad kao totalnog čoveka kao koji ono živi neki kapric kao odrođen od svega, nego ono, otac, normalan čovek, razumeš, ima neke svoje isto obaveze, nisu pare problem, evo ja vam kažem, znači onda kad se podvuče crta, može bude pre ono neko vreme koje u stvari samo sebi, sami sebi ovaj, krademo i sami se ne dogovaramo sa sobom i sami uzimamo previše nekih obaveza na sebe. Ti si mi to rekao kad smo počinjali ono sa treninzima vezano za maraton. Ja to tad nisam mogao da skapiram kao kako je u stvari, a sam na kraju skapirao i kao čak i pretočio ono u pesmu, kao razumeš, jel to, danas je moj dan, dobro to je bilo, danas je moj dan, i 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 tako šest dana, ali ovaj, u tome još veća lepota svega toga, ti si tu da pređeš od tačke A do tačke B, meni je mobilni telefon bio tu fantastičan, jer sam ono gde sam mogao da stane, mogao da pošaljem sinu sliku neke divote ili nekog dostignuća od tog dana koje neko je možda smešno, ali ja nikad nisam bio pre toga na 3300 metara nadmorske visine. Smešno je, da, za ono, svakog planinara je smešno, znači, ali kao, za mene nije. I ono, isto upravo ono što smo pričali, nije poenta da li oni kao Usain Bolt koji može da istrči za 9 sekundi 100 metara, da li istrčao za 11. Jer kad bi istrčao za 11 sekundi 100 metara, to je neviđeno dostignuće, za mene. I to je cela poenta u stvari, da čovek pomjera ta svoje dostignuće. I ti si tamo na vrlo, vrlo jasnoj onoj definisanoj misiji, sa vrlo, vrlo jasnoj definisanom celju, s kojoj meni jasno da ono, većini planete koja će da trubi sedma u redu iza mene na uslovnom zelenom, razumeš, za desno, ne može da skapira zašto je meni bilo super i zašto je meni uopšte taj cilj važan, ali ne mogu da skapiram koju milijardu je on izgubio da je morao da trubi sedmi iza mene na uslovnom zelenom za desno, koje da je položio, a da nije preko veze uradio, znao bi da je to uslovno zeleno, da ako ja prvi ne idem desno, onda nije zeleno. Znaš? Ej, mi te pravila koje smo čak sami sebi postavili i znamo da su se sad tu ljudi sudarili i da mi moramo da sačekamo da dođe hitna pomoć. Možda su trebali svi da prođu kroz ono ekonomski fakultet i da vide šta znači prijaviti ispit na ekonomskom fakultetu. Znači, sačekati ispred skriptonice, kupiš prijavu, sačekati ispred... da su tu proveli u redu malo, možda bih bilo... Ono, možda bi nešto naučili. Mislim, ne znam, zezam se, ali kažem ono... sa toliko stvari koje smo sami izmislili, znači treba nam dosta strpljenja koje smo sami sebi ukinuli. A sa prirodom nema bukvalno eto da upotrebim tu reč, nema zajebavanja, mislim ono kao pada kiša, brate, znači, znaš, prođi tuda, pokisni, preživi, nema, razumeš? Opet da se zadržimo na temi Tora, imali smo tu situaciju da si bukvalno to što kažeš jedva preživeo, preživeli smo jedva, dovukli se do 155. kilometra, malte ne svi nas otpisali, i imali smo tu situaciju da smo najbrže prošli vertikalni kilometar ovaj, tamo negde na 260. kilometru, možda malo pre. Kako to objašnjaš? Pa, ja sam ti više puta isticao ovaj, kako se zove, snagu kompleksa. Znači, oni su bili vjerojatno kompleksi, ali ono, pričali smo o tome u onim momentima kad smo ovaj, pokušavali da ostanemo budni kroz neke magle i talo bila. Ovaj, kako se zove, jednostavno, sva trojica nas koji smo u tom momentu bili na stazi, to čak ni, mislim, ja to više ne bih, to je možda na početcima ono kada sam ti pričao kao, završio sam polumaraton bez treninga zato što sam rekao, pa ne znam ni da li je to kao kompleks ili kao neki kao pokušaj da se održi aladi, kao da ga nazovemo na ulici bismo ga nazvali kao kompleksom, nije bitno. Ovaj, znači, rekao sam nešto, to moram da uradim. Ovde sam sad kao, zajedno smo u nekoj priči koji jeste, da, rekli smo da hoćemo da ostanemo što duže, ali kao samim tim što hoćeš da ostaneš što duže i hoćemo zajedno da je prođemo, znači da ja budem taj
koji će da ovaj, kad se zove, bude taj koji će da bude neki kao klip u tom nekom zajedničkom ono, točku ili nam pojma na šta je taj zbog koga nismo uspeli da nešto uradimo, pogotovo što u meni u tom momentu ima snage. I onda, ne znam, bilo je par momenta gde nisam mogu da imam predstavu ni o vremenu, ni o sad kao nekoj brzini kao kretanja. A u glavi mi se napravilo nešto da je možda kao ugrožen taj cilj i jednostavno u tom momentu na tom 260. kilometru da smo kao i ne znam Acu ono iznenadili kao i da je on postavljao kao te statistike i da smo da ne znam da li taj dan bili najbrži ili uopšte najbrži koji ikad tu, ali baš smo ono imali da neku suludu ovaj. I znam isto kad smo došli na ono kao na pola tu, kad smo pitali ove ljudi iz organizacije koliko treba se stigne, kao 40 minuta, mi smo stigli za manje od 20 uz tih nekih posljednjih 400 metara ovaj, penjanja. Jednostavno, to je nešto o čemu svi kao pričaju, i naučnici, i ljudi koji se uopšte za bilo šta zanimaju, kao kad ono, kao kolokvijalne neke te kao priče za ispiranje, ono kao usta, bukvalno kao kad se priča o neistraženim kapacitetima ljudskog mozga i snazi koje odatle može se izvuče. Jer mozak je ono neki kao, da kažem, centralni kompjuter koji ono bukvalno daje komande svemu ostalo. Znači ja sam u tom momentu mislio da je nešto to ugroženo i dao sam sve od sebe. Izvukao sam možda, se posle pokazalo ovaj, i više nego što sam imao u tom momentu ovaj, onako kao čisto fizički, jer kao, daj da stignemo i baš smo ga stigli. Znači, tako da, mislim, to meni nisu neverovatne stvari, više puta sam ovaj, u raznim prilikama različitim od toga, kažem, ne samo sad vezano za trčanje, kretanje i to, sam bio svedok šta je ja, šta neki ljudi koje poznajem da su uspeli tako nešto da izvuku iz sebe. Znači, mislim, ja verujem u te stvari. Znači, ja verujem u te priče, ja verujem da su se te takve neke priče ovaj, desile, znači, u te priče iz domena kao šta zna dete šta je 200 kila. Znaš, kao, ja verujem da lupam dete kome majka zaglavljena, ne znam, ispod automobila, može u momentu da podigne automobil i da oslobodi majku. Znači, verujem da čovjek stvarno može gonjen, razumeš, jer verujem da u organizmu, to, mislim, stvarno, eto, kao, znaš, verujem da, ono što sam i prošli put rekao, da svi živi, ne znam, opijati, sve živo što koristimo, s te strane, da li lekovi, da li ovi, ne znam, postoje već u nama, mislim da su i napravljeni da bi se nešto kao, da na taj način i funkcioniše ta industrija, farmako-narko-industrija, stimulišući kao nešto što je već u nama da se luči, znači ono, desi se situacija i ti je rešavaš, ne razmišljaš, nema mesta za razmišljanje, znači na kraju kraja posmatraš životinje i ono tako radi, a mi smo isto neki životinje. Htio bih sad pitam, opet pričao si u prošlom intervjuu, ali da se vratimo na to. Ima jedna rečenica da sam skoro čuo i dopala mi se od ovog Stephena Hawkinga, kaže da je ceo univerzum nastao po teoriji namerne slučajnosti. Tako je nekako, ono, smo nastali i mi, taj ultra trkač. I iako što ti kažeš da si i nisi ni bio trkač, ni kompjutersko-betonski čovjek i sve to, ja vjerujem da ultra trkač ne bi bio moguć bez tebe. Ovaj, i našli smo se i na tom cilju Tora i na novom početku i svemu. Kako ti možda sagledaš sad i posle ovoga celokupnu tu priču i što ti treba kažeš da svako ima od nas. Ja sam malo na kraju ovog treninga baš spomenuo to kako mi je žao što svako od nas ne vidi to i što svako od nas nije zanesen, ne znam, crtanjem, pisanjem, time što ima u sebi, jer bi on bio sam mnogo srećniji, a mi kao zajednica mnogo napredniji. Pa ja se apsolutno slažem sa time, da krenemo od tog kraja. Ja ne mogu da vidim drugačije kako ljudi mogu da funkcionišu. Znači ja stvarno kapiram sreću nekog kao proseka i neinteresovanja. Šta više, pre neki dan sam čak tako neki status ono napisao na Facebooku, naš ovaj, ono, tužno i ironičan, ono, znaš, kao, ja kapiram, znači, mislim, i u pesmama sam to rekao, samo budala je srećna, u suštini nikad ne zna koliko srećni su bili ljudi kad su bili deca. E sad, jer ljudi kao deca nemaju ta ograničenja, nemaju ograničenja koju mediokritet nameće, koju nameće birokratija, ljudi kao deca, sve je novo.
i sve je interesantno i istražuju sami po prilici. Ja nisam vidio nezainteresovano dete. Stvarno, znači i da pustiš ga samo, da ga ne ograničavaš, nisam stvarno vidio da dete kao će samo da kao stoji nešto i kao da bude tužno. Jer ono, sve je novo i sve je zanimljivo i mnogo lakše će dete naći, ovaj, se zove, samo neko kao interesovanje koje bi se sad definisalo, recimo, kao ekstremno, nego sad kao što će pod uticajem društva koje ga sad sve više nekim političkim korektnostima, nečime ograničava, nemam pojma, usmerava, kao i da bude neki kao uzorni taj prosečni potrošač kome se najlakše prodaju proizvodi isti na svim meridijanima i ovaj kad se zove, jer onda mogu se proizvode u Kini, znaš kao. Ovaj, najmasovnije moguće i vrlo, vrlo povoljno. Znaš, ovaj, poenta je cela da ja stvarno ne mogu da skapiram, znači, pored toga što stvarno to kapiram, ne mogu da skapiram kako bih ja funkcionisao bez svih ono interesovanja koje sam imao, ovaj, i koje ću imati i koje imam u životu. Znaš, jer ono, ako bih gledao sad nešto kao moje roditelje, nikad nisu bili u tom fazonu. Znači, nešto kao ekstremni, znači obojne, mislim ekstremni, kažem ekstremni, jer kao to je neki kao pridev koji se sad kao lepi za ovo, ne znam šta smo sad uradili ili šta mi radimo ili šta ja radim u, ne znam, repu ili šta sam u bilo čemu, znaš, kao radio, znaš, ekstremni, čudni, ekcentrični, ovakvi, onakvi, underground, razumeš, to su sve iste pridevi u suštini, znači, glupi pridevi. Glupi pridevi, ograničavajući, ja ne mogu da opišu da iza toga stoji u stvari neka želja da urediš nešto što si ti istripovao, zamislio s nekim drugarima, sam. Pa iako ti je neko ono da kažem, brate, možda je meni ovo sad kao u startu, neko može kaže kao tebe neko nametnuo to, kao. Ne, brate, ja sam to osetio i kao krenuo sam prema tome zajedno s nekim. Nije greote ono poslušati nekoga i videti kao, zanimljivo je to, kao, nije ono naš loše, kao. Možda mi je pre dve godine zvučalo suludo, sad mi zvuči realno, ili realno suludo, ili kao dobro suludo, razumeš? Znači, suludo je dobro u stvari, razumeš? Jer te kao pomera iz nekog ono mjesta. Ja stvarno ne mogu sebe da zamislim, ali kažem, potpuno mi je jasno i nisam siguran da li bi bilo bolje ili bi bilo gore kad bi većina bila u fazonu u kom sam ja. Znači da sad, ajmo svi, možda bismo se svi nešto raspršili, možda ta anarhija ne bi funkcionisala, možda to ne bi dovelo da bismo svi imali razumijevanje jedni za druge. Ovako se ono, prosečni neki ljudi kojima je, brate, potpuno okej, okay. Ja sam bio pre neki dan na nekom rođendanu u Novom Sadu gde me pozvao dečko koji ono, naš, kao, ovaj, stvarno voli sindikat. I ja i on smo se potpuno razumeli, jer ja ne sad kao da osuđujem neko ko je bio tu. Ljudi su slušali neku muziku, što kaže Kristijan, sad čujem Bože muziku, znaš, kao, nova ceca, ono, nisam ispratio uopšte, baš je, ono, mnogo bolja bila stara, ali to je normalno, razumiješ, zato što sam ja tad bio u njihovim godinama, pa me, ono, što kaže, ružno veže me za dete, za vreme kad sam bio dete, pa me, ono, znaš, kao, to je moje uspomeno, ovo će biti njihovo uspomeno, ja nikog ne osuđujem, i možda tu je neko akademik, možda neko, ali tu su sad svi zajedno, to je neki najmanji zajednički imenitelj, i sad ja sam kao tu neko iznenađenje, tom rođenu treba izvedem neke svoje pesme ili pesme sindikata, ja sam rekao, e, brate, ajde da minimiziramo ovo, da ja tu nešto, ono, jer, brate, smoriću ljude, razumeš, jasno mi je, nije vremen i mesto za to. I meni je potpuno jasno da mora da postoji taj neki prosek, da mora to čak da bude ono većina i ljudi i većina možda vremena ljudi da provode tako, ali mislim da je sad malo taj kriterijum, ono kaže malo, to je baš eufemizam, ono baš mnogo u stvari ukanalio sa ovim što se sad dešava, ali opet sve stvari izbora. Znači, niko ne mora da gleda tu televiziju, niko ne mora da gleda te kanale na internetu, niko ne mora, znači možeš da sazna pa da krene u nekom ovaj drugom pravcu. Neko s kim ću se ja razumeti, s kim ću moći da provodim neko značajno vreme, ne može da bude taj prosječni čovjek. Taj neki ono, pa šta god to bilo, da li to danas bilo da gledam, ne znam, ono, iPhone i Gastosa i ovoga i onoga i da šaljem SMS-ove i sutra će biti nešto još gore, mislim, znači pa ćemo se toga sa setom sećati, uvijek je tako, razumiješ, znači kad nešto kritikuješ, posle 20 godina, 30 budeš u fazonu, a kad su bili reality, evo ti što je bilo dobro. Ali, kažem opet, nije u tome poenta. Poenta je u to nekom ono žaru, brate, u oku, u nekom vatri, u srcu, nečemu što hoćeš, nekom interesovanju koje ti moraš da imaš, znači, ono,
I ništa ne smete onda da ti pored toga, ja sam baš raspravljao tad na tom rođendu sa velikim drugarom mojim ocem Andrijem, koji nešto kao krenuo kritikuje tu muziku, rekao, brate, ja volim narodnu muziku, razumeš, znači ono, ovu, onu pesmu, imam čak problem u kući da ne mogu da je slušam rođeno dete, ne voli žena, baš ne vole, ono, baš ono kad nešto, nekada onog zamolim ih, molim vas nešto, oni ono napuste sobu, kao, znaš, kao, e, spucalo me, sad moram čujem ovu pesmu, baš ono, znači, izvinite, nije problem, kao što sam isto u pesmi rekao, nije problem pesmi Princezo koji sam pisao o tom, znaš, kao kritikujući taj neki moment, znači nije problem truba, nije problem guča, ma super je ti u guča, brate, pročitaj knjigu, razumeš? Znaš, i ne u smislu kao pročitaj knjigu, nego ne znam, pored te guče, potrči, brate, nije bitno, brate, budi u fazonu, hoću da idem na Mars, nemoj da budeš samo guča jednako A, B, C, D, E, F, G, razumeš kako piše, brate, ne znam, u priručniku za posetioce guče, razumeš, nego ono kao imaj, kad te napadne neko i kaže, a što guča seljačino je, da mu kažeš zašto guča, razumeš? Oj, sad da se vratim na taj prosek koji ja mislim da nije prosek, koji mislim da je mnogo, mnogo ispod proseka, sad mi imamo kod... Šta si ti završio? Jeste imali statistiku? Je, znaš kako se ustanovljava prosek? Znači, ponder puta vrednost. Znači, veliki ponder... Prosek po meni... Pada prosečna vrednost. Je čovek kao iz Čehovljevih, da kažem, pripoveda, kada je on dođe, radi neki posao tokom ceo dan, jedina njegova muka je, na primjer, dugme koja se otišla na kaputu, ali on nešto ne krivi, ni sistem, niti bilo šta, on će baviti se tim dugmetom, kada ga bude ušio, to će mu pričiniti neku sreću i nastavit će da živi dalje. Ne, pazi... O čemu ti sad pričaš... Šta bi da nije nametnuta lupom? To se ranije zvalo šoder, ali sad se zove prosek, zato što, kao što rekao, statistika koja, što kažu, je kao bikini, ništa ne otkriva sve, ili kako beš, da sve pokazuje, ili tako nešto, ili ništa ne pokazuje, da sve otkriva. Mislim, ja u statistiku ne verujem, mislim da je nametnuta. Dosta, pogotovo te stvari koje skidaju kao odgovornost sa urednika za bukvalno trovanje, ali opet kažem, tu postoji odgovornost, vratiću, oni koji uzimaju te otrove. Vratiću te na tvoju, negde su u nekom intervjuu su rekao, pomenuo si i poredio si kad je umro pokojni patrijarh Pavle. Da, pa to upravo sve to ću kažem, znači mislim, to je cela poenta u tome da to jeste kao negde nametnuto, to jest ono pušteno u te neke najmasovnije kanale, ali nije nametnuto, jer nametnuto znači da je neko tebi stavio pištolj na glavu, ili ne znam, već nešto ekvivalent toga, mislim, naš, živimo u ono, okej, kao nekako te opako psihološki uslovio, razumeš, znači nametnuto ti je kad ono, ti država krene da ti vrši pritisak na, ne znam, ono, ženu i dete da ti ugrožava, da bi ti nešto ono na što je isto recimo nametnuto, ne mora baš kao Boška da uzme u kraju da mu stavi kao pištolj na glavu, nego može preko, razumeš, drugih da radi, znači to je nametnuto, to je pokušaj nametanja. A nije nametnuto ako je kao na najgledanijem kanalu, pa tebe kopka, razumeš? Znači, ne, složit ćemo se, znaš, ovo dvojica da je čovjek uvijek slobodan da bira. Naravno. Ali sad da ne budemo mi da smo tu neki koji osuđuju. Ne. Ja samo kažem da čovjek... Ne, ja ne osuđujem. Sam kao sam, da li je to zaista... Okej, što si ti rekao, idi guču, kupi iPhone. Ali, da li to radiš zbog sebe i te, što si rekao, tog žara i pobude u očima, da ti čuješ trubu, da vidiš, da osjetiš, da podijeliš, da te ona podstakne bude bolji, ili zato što to nema šta trenutno drugo da ti se ponudi? Činiš da bi bio deo mase, a, brate, guča spada i dalje u zabavu i u muziku, i nije tačno da nemam šta da ti se ponudi. I nije tačno da sad kao je svet, pogotovo taj svet, da je kao svet nekog dualizma, što se uvek tako predstavlja, kao guča ili exit. Znači ima čitav dijapazon stvari između guče i exita, čitav dijapazon čak kao klubova između Zvezde i Partizana, čitav dijapazon ono, znači svega između nečeg što se uvek predstavlja kao, znaš, ono, demokrati i republikanci, znači, znaš, ovi i oni, znači, kao, da li možda od tih kao anglosaksonaca kreće ta, ali jednostavnije da se tako kontroliše masa, nemam pojma. Ali znam da je uvek rešenje, ali uvek je vrlo jednostavno rešenje, ono što Blaže više puta govorio
na ovim tribinama koje smo držali, čitava ta jedna mašinerija koju smo sami napravili je usmerena protiv tebe, najobičnijeg čoveka koji treba da napravi izbor između Demokrata i Republikanaca, Zvezde i Partizana, Lav piva i Jelen piva, ne znam ovoga i onoga. A ti samo treba da misliš svojom glavom i da gledaš, razumeš tu reklamu i da se smeješ i pobedio si, razumeš? I da kažeš, brate, neću pivo, uzet ću vodu ili rakiju ili kao, e sad ću da uzem Lav, sad ću Jelen, kao ne, šta ti meni, kao razumeš, ili kao uzet ću oba pa ću da ih bacim ili kao, znaš, neću glasem ni za jedne ili kao idem bre u šumu. Ti mi pričaš kao sad o ljudima koji su slovesni, koji imaju utemeljenje u nečem. Ali ja kažem, znači čovjek koji nema. Nema temelj nigde. Ti sve pričate, vi pričate kao da pričate sa razumnim ljudima i na vašim tribinama ne dolaze razumni ljudi, nego opet neki koji... Da, mi pričamo kao da pričamo s razumnim ljudima, ali da. Mi ne pričamo sad, u ovom trenutku ti ja kažem, mi ne pričamo o proseku, mi ne pričamo o razumnim ljudima. Znaš, ni taj što se uhvati, ono i vas ko dođe na tribinu, on će kaže, sindikat je pravi, ja ne znam, a tamo, jeste, ne znam kako se to zove, si upravo, ono, Džus nije pravi. Ne, to si upravo, mislim, ono, u smislu, to smo i mi na tribinama, recimo, naš primetili, pričamo, zato što smo mi ovde negde već istomišljenici, ali kažem, to su opet kao neke, stvarno, mislim i ti si više puta naš na treningu to rekao, kao budite svetlo u svoj ja ne znam kako bolje, ne znam kako drugačije, marketing kad sam učio to je najefikasnija, najefikasnija po pitanju, ali najuverljivija i najefikasnija u smislu proizvodnje emocije je ta tehnika direktne komunikacije. Ja ću reći tebi, ako si se kolebaš, učvrstiti ti mišljenje, ti prinesi dalje. Mi smo prihvatili, razumeš, da odustajemo od tog uticaja, da odustajemo od direktnog naš uticaja, zato što jebi ga, znaš koliko ljudi gleda ovaj kanal, kao, razumeš, ali kao, pričajte više o tome, ne sad ono, izašli smo i kao nešto, ne znam što, otišli u neki ekstrem, kao, ono, lovna veštice, kao, znaš, kao spaljivanje, ljudi koji gledaju, kao, znaš, ono, spaljivanje simbola realitija, nešto, kao, izađemo na Trg Republike, realitije ne volja, nego, brate, pričaju o nečemu pametnom u svom društvu ili, ne znam, kao, kritikuj to ili, ne znam, znači, kao, sadržaj, stvaraj sadržaj, razumeš, znači, ono, i širi sadržaj, znači, ne znam kako, ja ne znam kome drugom da se obratim, razumeš, osim razumnim ljudima, jel, i ti ljudi koji, gledaju, razumeš, ne znam, reality, slušaju narodnu muziku, znači, ako im je to jedino u životu, onda možda ne mogu da doprem do njih, ali oni, svako ko ima barem jednu tu neku kao rupicu, nekog ono interesovanja, znači, do tog čoveka može se dopre, razumeš, ono, znači, na način kao, pričao sam, to ne znam, sam pričao u prošlom intervju, bili smo na jednoj tribini, ovaj, zajedno, pomoći ćeš mi opet kako se čovjek zove, jer mislim da ti znaš, to je sveštenik koji je bio zadužen za to da se izborio se za da imamo opciju da li su čipovane ili ne čipovane ove lične karte i to, zaborio sam sad kako se zove čovjek, nebitno da ne grešim dušu, ali vrlo je dobra ovaj, kad se zove priča koju je ispričao na jednoj svojoj kao tribini. Prišla mu je devojka koje brat imamo kao veliki problem s tim, ne mogu se odvojiti od interneta. Znaš, i kao, kako, i kao, svako od nas ima nešto kao što ga, kao interesuje, kao šta njega interesuje, kao i ona, kao, pa ne znam, on kao, mnogo voli slatkiše, kao, pa napravimo kao omiljeni kolač, kao, i ona je to radila i tako ga je malo odvojila od toga, izvela ga je kao, znaš, u prirodu, da su oni krenuli, malo, ne znam, da se ono kao druže kreću, ne znam, da je on počeo da se bavi sportom, razumeš, hoću ti kažem, uvek je pitanje samo ulaganja energije, jer svako je prirodno stanje čoveka nije da bude zakucan u jednom mestu i nije da bude zakucan za glupe neke sadržaje, bili oni kao sad ti zabavni za koje smo se uvatili, ili bili oni, brate, ti na poslu kao dugme. Znači, da li će nekome trebati, znaš, kao što je rekao, kao, svako ima taj kolač, samo treba da mu pronađeš. Da li će nekoga privući, ne znam, znači, žene, nekoga će privući ovo, nekoga će privući ono, nekoga će privući knjiga, nekoga će privući, znači, ili ima 3000 stvari sad, ono, oko svakog od nas, 3 milijarde, 3 beskonačnosti stvari oko svakog od nas, a mi se svi uvatimo, znači, na internetu kao statistika, šta su najgledaniji sadržaj, porno kanali i ne znam šta, zato što ne znaš, a na tu je sve, a ti ne znaš šta da tražiš, razumiješ? Složit ćeš se i to jeste sindikat. Ultra trkač, građansko novinarstvo,
pokušavamo da komuniciramo i da se obraćamo nekima i imamo i uspona i padova i ti, a i ja, neki su energetski, gubiš ono uopšte veru da ono, po neki put mislim da se obraćam zidu. Da nema tu jednostavno tog žara koji si ti sad objasnio. I da često... Pa generalno da, opet mislim. Opet ljudi gube interes, pa ne znam. Ti si prošao sad, prošli smo ovu trku, nazovi ga trku, nazovi ga, mi smo ga nazvali našim nekim hodočašćem. Ti si dobar deo života ono, poznat medijima. Bio je jedan šturi članak o tome kako si ti pregazio neke kilometre, kako si osvojio nešto. I to napisala moja prijateljica. I to druga prijateljica tvoja je pisala. Tvoje osjećanja, šta je to tebi donelo, šta je to oduzelo? 90 i više posto ljudi, uključujući ja mogu da potpišem da je 50% ljudi koji tu treniraju s nama, osim brojki, to ne interesuje. Zašto se čovjek svodi na broj? Ja sad pokušavam da zajedno dođemo do nekog rješenja da. I zajedničke neke motivacije da uopšte na ovom početku krenemo u nekom dobrom smeru. Jer iskreno, ljudi pričaju o nekakvim žuljevima, o pocepanim patikama, o polomljenim štapovima, a to što si ti bio jedno sa prirodom, što smo mi ono, 5 noći usmereni bili na jedno, ono, jedni na druge, što smo saznali toliko ono stvari jedni o drugima, što sam ono mogao da osjetim kako ti dišeš i kad ti nije dobro, kad treba da ćutimo, da niko ne priča, kad treba da progovorimo, kad ćemo da pijemo, kad ćemo da jedemo. Opet se svodimo, Škavo pregazio 300 km, a iznad tvoje glave stoji 330. Znači, da. Gdje idemo? Pa, znaš kako, mislim, mislim da idemo, znaš, kao nešto kao zajedno, ako sad pričaš o nekoj kao ovaj, široj nekoj zajednici, meni deluje kao da idemo u ponor neki, mislim, razumeš. Ne, ne interesuje me šira zajednica, interesuje me konkretno na ovo na čemu mi radimo. A ovo na čemu mi radimo, ovaj, kje se zove, pazi, tebe niko ne može da oduzme tih 6 dana, niti da tih naruži. A mislim da će ljudi skapirati i mislim da će možda privučeni, znaš kako, neko sad kao bliži, možda čkilji kroz to nešto i vidi kao deo. Neko vidi možda više, neko osjeća više jer je prošao nešto slično, ali istina je i sad mi sad možemo da pričamo do sutra, ja znam po sebi, bilo dobro ili loše. Bio pametan ili manje pametan ili totalno glup, razumeš, koliko god to ne bile kao psihološke i ne znam kakve ono, politički korektne definicije i kategorizacije ljudi, ali čovjek jedino može da skapira svoje lično iskustvo. Toliko dobro i toliko intenzivno i toliko da mu sve bude jasno i toliko, znaš, žuljevi, brojevi, cifre mogu služi nekom da približe to nešto. Nekom ko nije ošte osjetio ni košetnjak, samo to. Znači, ja prvi put, ja sam, obično me pitaju iz jednog, ono, rekao sam ti, to i napisao sam čak, ono, kao, obično me pitaju, kao, je li odjednom, je li ovo mi je bilo jasno, ovo je samo kao, jesi dobro, brate, znaš, kao, pogotovo što sam, ono, počeo nešto da gubim težinu posle kad smo došli, onda kao bilo, jesi dobro, brate. Što kaže ovi što je pričao, ono kao, kad ih je Jovica otrao, samo ne organi, znaš, kao, ne. Ali to ne možeš ako nisi ni ništa slično, to ne možeš ni da zahtevaš od nekog da skapira šta se tu uopšte dešava. Znači, ako sad pričamo o ljudima sa kojima smo zajedno bili na kraćim, ne znam, ovakvim, onakvim kao trkama, to je već svako kao po svom interesovanju i po svom kapacitetu da zamisli i da kao koliko ošte kao sad posmatra ovo kao šta ću, ja, znaš, sigurno je tebi isto i do jednog momenta, možda i sad, možda i pre, bilo nešto jasnije nego meni možda nešto drugo ili drugačije jasnije nego tebi ili šta god, razumeš? Hoću ti kažem, ja ni ne zahtevam od bilo koga da potpuno kao razume na isti način, je to nemoguće, razumeš? Znači, već si vidio si, brate, znači kao, ako ništa, kod ljudi koji su bili tu pored, Jovan će sigurno probati ove godine da ide na tor. Da li iz nekih kao po tebi, kao pogrešnih, kao motiva ili ne? Ja čak mislim ne. Mislim da je, kako se zove, vidio koliko je to lepo i veliko. Mislim da, ono, što si, cijela ova priča je, što si bliže tom nekom kao iskustvu,
više ćeš da ga kapiraš i više ćeš poželiti da ga i sam osjetiš, a samo kad sam prođeš onda nešto tako, možeš da skapiraš. Ja sad možda malo bolje razumem dokumentarni film kao Marathon Monks of Mount Hui. Možda ga ne razumem bolje, možda, znaš, kao, možda sam sad neku svoju kao, znaš, razumiješ što ću ti kažem, znači, to su neka onako kao iskustva koje dobijaju taj epitet od strane ljudi kojima je žar, kao da li je glasao za Kristijana i da li je krile, brate, pao ispred crkve, ono, ili je, znaš, ono, ekstremno. Nije ekstremno, brate, nego intenzivno, pravo. Mislim da većinu ljudi teško da zanima šta sam ja osjetio, jer to spada u kategoriju, znaš, kao, sam je kao, ono, znaš, kao, jel vjerojatno razmišljaju o tome kao o nekoj patnji, ono, ili kao, kad pričaš o nečemu kao da je to nešto ekstremno lepo, na što se više ne razmišlja, znaš, kao, ili je fanatik, ili je, razumeš, ovaj, ili je sadno mazohista, a samim tim ovo je neko društvo, mislim, možda i uvek bilo kao, uvek u momentima kao dekadencije, ono, beži se od tog bola i kao i problema i ne znam, razumeš, znaš, tako da ovaj, znaš, kao, sam je tražio taj problem, kao, zašto bih ja, pa ne, ja ne bih mogli uvek. Ne, mislim da je to problem, možda se te pitam. Mi živimo i reality. A ne mogu da skapiraju da tu ali teško da može tu iko da skapira da to sam htio ti kažem, teško da može iko tu da skapira da tu išta sem problema. Razumeš? Znači ono, znaš, imaš osim ne znam ono neko ko voli prirodu može skapirati, okej, okay, to kao lepa priroda, ali ono znači za većinu ljudi je to verovatno kao uf, kao oni ono naš kao oni su jaki, prevazišli su taj problem kao našo. A upravo to nije tema, ni neće biti tema ni filma da si ti neki čovjek koji oblači gaće preko pantalona pa ide leti. Mi živimo i reality i sporta i tog trčanja. Ljudi odu da trče da bi ne znam napisao je iskaljao sam patike, ali nema povlačenja, nema predaje 5 km da bi nakupio nekih lajkova, ne znam ni ja šta. Da. Pakao ono 3 sata na kiši, ali opet to, ok, bilo koji razlog da se bude ono, da se oznoješ, da potrčiš, je dobar razlog. Kako ali, ne, znači svako, ali, mislim, samo što ti pitan, kretanje, ono, što... Nije suština znojenja, jer i taj čovjek, kad se izgube ti lajkovi, kad ostaneš sam, ti ne možeš biti srećan, jer nisi osjetio trenutak, jer si promašio, da, ti si rekao, gledaj, bol, šta pa je mi bol, da se nismo, šta znači mi, bol? Mi da se nismo našli, ja ti kažem, evo sad kako bi bilo, znači, ja bi se bio uhvaćen u tom nekom, siguran sam, razumeš, pogotovo što, ono, Sale i ja, jednom momentu smo čak kao, e dobro, znači, mi ćemo sad stalno da trčimo kao polumaratone, znači, mi smo to sad kao, i mi ćemo to sad nešto da usavršavamo, to. Ja bukvalno sad imam ono, znaš, kao moment, imam želju da treniram, nisam nešto još ono počeo sad kao intenzivno treniram, baš imam želju da treniram i super mi je na trenizima i to, ali kao, sad imam neku kao, u glavi kao potrebu, kao šta sledeće, ali potpuno u nekom, baš ne to, u tom smislu, sad mora nešto više kilometara, ne znam šta, nego kao, daj da smislim nešto kao, ovo me samog me iznenadilo koliko, šta mi se sve izdešavalo, to čemu sam sve razmišljao, kroz šta sam prošao, razumeš? Koliko sam puta, znaš, kao bio sam bukvalno na ivici fizički ono kao, ne da sam se umorio, nego krenula neka hipotermija, krenule su misli neki kao, dobro, znaš, kao, eto, znaš, kao, sam si to tražio, ajde, nemoj, kao, vrati se, nemoj da umreš ovde, znaš, bilo, do toga, do ono kao, koliko je ovo lepo, kao, koliko bih ja izgubio u životu da nisam bio ovde, razumeš, znači, do on momenta da, ono, padnem 1600. put, ono, završim, ovde ispred onog kravlje baljage i smijem se i kao u fazonu sam koliko je ovo, znaš, kao sve suludo, gotivno i kao koliko bih propustio u životu da se nisam otisnuo preko ovog kao košutnjaka nekog i kao došao ovde, prvo ja sam prvi put bio u Italiji tad, mislim, okej, okay, da ne računam jednom ono da sam išao u Trst, nikad u životu nisam bio na Alpima, razumeš, ne bi nikad ni bio, znači, ne bi ovaj, kada se zove, bukvalno, znači, doživeo te neke momente, ono, znaš, kao, onih izmaglica suludih, onih svitanja, znaš, gde, okej, okay, doživeo sam u Istri, doživeo sam ovde da kao vidiš šta je noć, vidiš i šta je druga noć, da se iznenadiš šta znači sunce, koliko si ti u stvari
svestan si ti ono i u gradu, razumeš, znači da sad kao prirodne neke kao promene utiču na tebe, da si ti sazdan od vode i od ono, razumeš, da to utiče, ali kao ovo, taj moment da ti fizički osjetiš kako se ti budiš ono zajedno sa nekim lišćem tu, razumeš, znači kao naš moment da uraniš ono glavu u potok, ne znam, znači tako neki ono, znaš, bukvalno ostao bi bez toga ili bi to ostalo u nekom ono kao prvom i drugom razredu kad sam išao na Bogovođu, kao naš, naš jednostavno stvarno nešto lepo ono, i uopšte taj moment što kažeš kao isto koliko smo se kao nas trojica na momente kao približili, družili, združili, pomogli, znaš, da ti vrati ono, znaš, kao veru, mislim, nisam ja nikad ne gubio, znaš, kao veru u ovaj, nema momenta da izgubim veru kao, znaš, kao svi smo mi ono posrnuli, gotovi smo, nema nas, nema, nego, znaš, kao da taj neki uzak krug ljudi može nešto da uradi, jer meni je stvarno ovo sad što smo uradili, kažem, neko neće ni razumeti sve ovo sad o čemu pričam, trabunja, ono, neki mator čovjek, razumeš, nebitno, kao, znaš, ono, nezadovoljan, ne znam čime, ono, pa se sad kao, bože moj, kao, znaš, ali hoću da kažem, meni ovo stvarno, upada mi u domen nekih, kao, dostignuća u mom ličnom životu sa, ono, znaš, kao, arenom, kao, ne znam, Petim parkom, ono, znaš, taj neki fazon, ono, znaš, kao, bukvalno tu, kao, penje se, kao, ono, znaš, kao, rođenje i vaspitavanje deteta, kao, veća stvar od toga, a ostalo, znaš, kao to sad kao nešto slažemo, i što kažeš, toliko mi je ono super što nema ni neke kao medalje koja bi to pokušala da zatvori u svoj neki kao fizički okvir, kao, razumeš, jer jednostavno je, znaš, može ko da kaže šta god hoće, meni tih 6 dana niko nikad neće moći da oduzme, znaš, da poništi, da obriše, razumeš, ono, ja kad umrem, kao, znaš, ostaće neko sećanje na njih, ono, znaš, to je fazno. Ne, pa ono o čemu slažem se sve u potpunosti sa tobom, ja sam opet na tom nekim neosećanjem trenutaka i pogrešnih, ono, iz pogrešnih poriva rađenja stvari, i sad opet mogao si ti da se vratiš sa tog, sa tih Alpa i da pričaš kako si padao pa ustao, kao samo nebo je granica, da ne znam, da tu ovo ono, da naplašiš sad i ne znam i Jovana to sa kojim ćemo ono, ako Bog da, ići da mu pomognemo da i on završi, ovaj, mogo si ti tu da se ložiš, mogo si da pričaš priče o nekakvim duljevima, o kako si ono kao Bata Bivojinović pio. Jesam došao sa Derezama na... Ovaj, ali suština je upravo tih momenata kad ti zaboraviš da postoji taj neki fizički problem, da postoji ono što si rekao sam, osoba do tebe koja veruje da ti možeš, koja veruje da zajedno možemo, koja više tu nema ni veze ono ni koliko je sati ni šta je, nego idemo samo mi da damo sve što je do nas, opet i da budemo, što kaže, to je najprirodnije mjesto da budemo prirodni, ono što ti pomenuo si sam tih 4. i 5. noć gdje smo razgovarali. Da. Tu je bilo sve ogoljeno. Pa tu su bila i pitanja, ne ono, škabo, ne znam, nije neku glupo sad da ne lupim. Da. Nego bilo su direktna pitanja, šta ti kao otac, da li je to lažno kod tebe ili je iskreno, da li je ovo... Znači, najprirodnije mjesto da budemo prirodni, da budemo jedno i da ono osjetimo tu uzajamnu energiju, ne nešto sad da se ložimo, da smo neki Spartanci ili ne znam nija šta, smo obični ljudi koji žele najobičniju stvar, ono, da budu jedno sa prirodom i da završe nešto što je započeto. Da, bukvalno je to, suština je to, kako se zove, da smo došli tu da zajedno započnemo i završimo nešto na jednom, znali smo ono, to što kažeš, kao, trudili smo se da to biće teško, ne dolazi do nas, i kao, generalno nismo ispoljavali to, i kad je dolazilo nismo na taj način ovaj trovali zajednicu time, znači može, a znali smo da dolazimo na lepo mesto, i stvarno je bilo lepo, razumeš, i kažem ti opet, put je bio dotle, isto trebalo mi je kao vremena da shvatim to u startu kao lepo mesto, jer ja bi možda pre 3 godine sigurno to posmatrao kao hladno mesto,
kao vlažno mesto, kao, razumeš, ne znam kako mesto, ono, ali kao ne dobro vlažno, nego ono hladno vlažno mesto, razumeš, hoću da ti kažem, jednostavno, da se vratim sad onda kao to na internet koji sam pomenuo, znači kao i ono što si ti rekao kao kretanje, trčanje, hashtag, ovo ono, znači nije, ono, vatra i voda su dobre sluge, a zli gospodari, isto je i za internet, isto je i za trčanje, isto je i za ove patike, za sve, znači, treba da znaš šta je tvoj trenutni cilj, treba, vraćam se na onaj žar, treba da imaš neki žar, nešto da želiš da uradiš i onda stvari dolaze na svoje mesto, onda tih 5 km koji će sutra prerasti u 10 km i u redu, razumeš, znači nema veze, mi smo opet kao tim nekim stavljanjem toga na internet, pa motivisali neki ljudi da dođu i treniraju, razumeš, znači neki su onda na kraju sad završili na Toru, neko je završio u Istri, neko će sutra, će 50 ljudi da završi Istru ko maraton, što si rekao, da, ja verujem da će se to desiti. Da, mi pokušamo da objasnimo i ništa, pozivamo da osjetiš momenat, da osjetiš trenutak, da osjetiš zajednicu, da osjetiš čovjeka koji se bori. Hoću da ti kažem, to daje suštinu, a ne sad taj kao hashtag i kao to ja sam sad danas prešao 5, danas 10, nego kao znam zašto, ali pazi, to sam ja isto i tebi rekao, ja sam ono ceo život se ovako onako kao bavio sportom, ovo mi je neki naj rekreativnim sportom, stvarno, nekada sam bio profesionalni sportista, razumiješ, nekada sam trenirao ko da sam profesionalni, toliko nekad, znaš, zavisno si kako si imao vremena, zavisno si šta si radio, ali hoću da kažem, do ovih momenta nikad nisam trenirao zaista kao profesionalni sportista sa ciljem, razumiješ, znači sad nije moj cilj kao pobediti na olimpijadi, ali pobediti sebe, on, da bi pobedio na olimpijadi on mora pobediti sebe i onaj najbolji da bi pobedio na olimpijadi mora pobediti sebe kao, znaš kao, moram budem bolji što sam bio. I cela poenta je bila, imamo sad kao ovo, sad je to bio kao maraton, sad je, ali uvijek je bilo, nikad nije bilo što kažeš to kao, e, ajmo da mi sad se ložimo, da budemo, ono, mi smo rekorderi, ne, uvijek smo od starta, to se meni ono isto svidjelo, mislim se to mnogim ljudima ovdje isto svidjelo, da li sad to osjećaju na instinktivnom nivou, da li osjećaju na tom nekom nivou na kojim ih radi reklame ili sebi polako to ono stavljaju na to mesto na koje sam ja sebi stavio sve te stvari na to mesto. Ja sam u jednom momentu, mislim, i dalje sam tako, znači, kad ne ide nešto, ne ide kao zajedno kad radimo, e, daj, pusti meni, ja ću to sam da uredim. Ali godinama mi je samo rastla vrednost nečeg što urediš zajedno. Jer je i to deo svega ovog što mi ovdje radimo. Ja sam više puta rekao na treninzima kao ultra trkač je beogradski sindikat kao trkačke zajednice, kao, znaš, ono, sprdajući se namjerno, razumeš, je to kao cela, kao što je beogradski sindikat kao, ne znam, rep zajednice koja ne postoji, kao, znaš, te kao neke, ono, da kažem, kao lažni, kao, ne znam, zajednice. Hoću da kažem, zajedno radimo stvari, postavljamo zajedničke neke ciljeve i delimo njihovo ostvarivanje u smislu postizanja što, sinergije kao tog nekog ono kao zadovoljstva i kao sinergije smisla uopšte, jer kao ako si ti sad sam ovdje došao i kao završio ne znam šta kao ovdje uradio, kao pretrčao za 2 sata, znaš kao, koga si ti kao motivisao opet na kraju krajeva, što kaže cijela poenta ovog kao filma što smo napisali čak i kao u pismu u pokušaju da dobijemo kao neku ovaj materijal od ovih ljudi koji su organizovali i realizovali trku, cilj je motivacija, cilj Beogradskog sindikata je motivacija, cilj je promjena sveta na bolje kroz tu motivaciju, jer smo svjesni da nismo prvi, nismo posljednji, da je neko bio pre nas, da sutra neko treba dođe posle nas i da treba da ostavimo nešto za sobom, znači ako krećem sad ja ovdje posle ovog intervjua, krećem da bacam kese, znači sutra će proći moje dete i ovdje neće biti drveće, nego će biti neka plastika, razumiješ, znači. A upravo ono što bi sad rekao, jasno je, to je jedini i istinski cilj. Kad si me pitao ono ko šta ja vidim, rekao sam samo razmišljam o zastavi ultra trkač na finišu. Da. Da će to biti kao neko novo svjetlo za neke nove ljude koji dolaze. Ali isto tako kako mi kažemo da, ne znam, svako treba da nađe svoju itaku, da li je to tor, da li je to boravak sa ženom i detetom u šumi, da li je to, i da
čak ukoliko nađe tu Itaku srušenu na kraju putovanja, da on ne bude ljut na nju jer mu je ona dala putovanje. Da, da. Da nema medalje, ne postoji nagrada za putovanje. Koliko misliš ti zapravo da je ljudi spremno da krene na takvo putovanje? Iz tog pogleda te ja pitam, pošto se mi takvim ljudima obraćamo, da, u koje mi verujemo da će biti srećni na kraju putovanja čak i ako nema medalje. Koliko je čovjek sposoban da vidi putovanje? Ili hrlimo samo ka ciljevi? Da, vidi ovo, kad sad ti odgovaram kao neko ko je, ovaj, kad se zove, studirao ekonomiju, znaš. Niko ne pomenja putovanje u menadžmentu. Znači, u menadžmentu koji ti je apliciran na ceo život sad, razumeš? Znači, krucijalni predmet u ekonomskom fakultetu je bio, ja mislim da je ostao sad strategijski menadžment, u koji su ti ono ukrcani, vrate, sve mogući živi, znači to je ogromna jedna knjižurina. Nije čak ni loše, ono, razumeš, znači ono, sad možeš da je koristiš kao da sagledaš to kao problem ili da sagledaš gde živiš ili šta god. Tu imaš planiranje, organizovanje, vođenje, kontrole. Niko ne pomenje, razumeš, ono kao put, kao nešto u čemu treba da uživaš, nego samo nešto što treba da se učini što efikasnijim, da bi se došlo do cilja koji će dovesti do sledećeg cilja analizom kao naš, idemo cilj. E sad, kao s te strane, zašto je to tako postavljeno? Jer je to merljivo, jer je to objašnjivo, jer je to uporedivo, razumeš? A ovo čemu mi pričamo sad su stvari koje su personalizovane, da se izrazim tim, znači, moje osjećanje su moje osjećanje, neko će se osjećati drugačije samim tim što ti si možda bio fizički spremniji, ti si možda krenuo sa nekim drugim postulatima na taj put, razumeš? Ali ono što svaki čovjek, ja mislim, da na kraju sagleda, da li to na kraju života, razumeš, ono, znaš, kao, ili na kraju ovoga, ili na kraju onoga, ali na kraju svakog puta, znači, kad si se popeo na vrh, ono što si rekao tim Himalajima, znači, ima ta jedna, ja sam to čak u pesmu ubacio na onom albumu, ono, 8, beskonačno, i pesma se zove 8, jer je 8, ali je položeno kao beskonačno, jer nema kraja tome, jer, ono, lik je prešao neki put, počeo je time što je figurativno ono preskočio, pobedio samog sebe, onda je video lepotu u tome da je pomogao jednom čovjeku, pomogao drugom čovjeku, oni su se našli, nastavili su dalje, on je savladao taj neki kao zimu, hladnoću, ono, popeo se na vrh i video da, brate, ima još ne znam koliko viših ili istih vrhova i kao sišao, idemo dalje, razumeš, znači, brate, sledeću sledećeg nekog čovjeka ponovo ću morati da preskočim samog sebe u nekoj drugoj situaciji, ne, ovde su bila kao kola zapaljena, ne znam, ovako, onako, nešto, ovde će biti nešto drugo, pričam za tu pesmu. Znaš, bukvalno, to je neki motiv koji se i u popularnoj kulturi i ovde onda provlači, jer je istina, jer ti nemaš kraj, ono što si tijekom, ono, pisao više puta, kao, ne znam da si citirao ili to je kao tvoja misla, razumeš, ono, u cilju kraja nema, razumeš, znači, kako se zove, Nema kraja, razumeš, ili kao dođeš i vidiš kao nešto sledeće. Ako imaš taj, vraćam se sad opet, ako imaš taj žar u očima, nema kraja, razumeš, ili kao šta sad, kao završio sam to i ja ću sad kao, ja sam čak to i pričao, kao sad ću kao, ovo ću završim ovo, brate, suludo, kao, ja ću sad krenem se bavim kao bodybuilding, znaš, ne, brate, ja opet želim da trčim, opet želim da se krećem, nesvestan šta će sad kao sledeći da radimo po tom pitanju. Brate, treniram i provodim se vreme s ovim ljudima, pleo bi ovde na košutnjaku opet, pričao bi, davao bi intervju, razumeš što ću ti kažem, znači sadržaj neki koji je doveo do tog kao nekog cilja, znači ima neki sledeći cilj, razumeš, znači kao, to je to. E sad, pošto smo do tog stigli, do te sekvence, da u cilju kraja nema, u cilju se i tekako moglo osetiti i nenormalno neka energija, ja barem, a složit ćeš se vjerojatno i ti. Pa ja sam... Meni je taj moment, ono, i kad smo prošli kroz cilj, onaj moment kad smo seli, ja iskreno nisam mogao te pogledam, jer nešto sam osjećao nenormalno i same su i suze išle i mislio da će srce mi izađe iz grudi i toliku količinu energije na nečemu što je trebalo da te iscrpi pre toga i da ti oduzme sve, ja nikad nisam osjetio. Pa, gledao, mene je bukvalno, znači, od drugog dana, rekao sam ti, to sam vam pričao, znači, kao imam kao ta dva neka kao motiva, jedan je ono, vezan, kao nazvao sam ga kao sebični, u smislu kao moj, kao
moj motiv, ja sam želeo da osetim, ja sam bukvalno zamišljao kao, mi sad kad prođemo kroz taj cilj, će me neka munja da pogodi, ali ne ono, znaš, kao sad ćemo mi da vidimo munju, nego, brate, bukvalno sam mislio, znaš, kao, da će mi, ja sam ono gledao one neke kao snimke isto i ne znam, znaš, kao, mislio sam bukvalno da će mi poriv biti neki da padnem ono, znaš, kao na kolena i da kao bukvalno, znaš, kao u fazonu, kao pogledam u nebo i da vidim da me pogađa munja, ono, znaš, kao, nije mi se to desilo. I bio sam, kao, ja sam stao i kao zapitao sam se, kao, prvi put kad sam završio polumaraton, ostao sam bez daha od uzbuđenja. Kad sam završio maraton zajedno, kad smo završili onaj prvi maraton, ostao sam bez daha od uzbuđenja. Kad smo otišli na Frušku goru, znači bio sam toliko iscrpljen da sam bio kao, znaš, ništa, ne znam, znaš, na Istri mi je bilo nekako baš super, ja sam onako fizički bio, znaš, kao i nekako sam bio mnogo srećen što smo ja i Jovan, kao, eto, znači to mi je bilo više nego kao završio sam, bilo mi je fantastično što sam njega sačekao, što smo zajedno, što smo kao usprintali, kao, ne znam, znaš, ba, smo se spredali kao na kraju, što sam kupio strip, ne znam, i ovde sam imao, od bukvalno drugog dana sam ja kao to sebi u glavi kao zamišljao nešto i uopšte nije bilo kao tako kao što sam zamislio, toliko intenzivno, toliko što si opisao sam ja verovatno, znači to ti opet onda kao sa nekim kao drugim inputom si kao došao. U momentu kad sam stao i seo, razumeš, je kao krenuo razmišljam, čak pomalo kao razočaran na, da upotrebim tu toliko tešku kao klasifikaciju, kao nešto, kao zašto se to nije desilo, kao, brate, to se desilo, bukvalno ono kao mogu sam sebi da nabravim pet tačaka u kojima se to desilo, razumeš, da sam ja bio u fazonu, znaš, kao, znaš, on sad nekog, da nekom to sad, ne znam, dočaram kao fizički, da me nešto podiglo, da sam ono kao, znaš, kao pao i da ja tebi kažem najiskrenije, brate, ne mogu pomeram nogu, brate, ja nisam, meni je noga prolazila dve i po nedelje, razumeš, okej, okay, zato što sam debil, ja sam se setio, a, pa možeš i sam da se izmasiraš, ne moraš da ideš na masažu, kao, ne, kao, ali me dve nedelje posle toga prolazila noga, koliko sam ja padao nju, i onog momenta kad sam pao u onu neku kao polu špagu na povređenu nogu i kad sam ustao i kad sam počeo se smejem, sećaš se sigurno tog momenta kao ja ne mogu više da se krećem, kao u momentu kad kao žurimo, kao ja kao vodim, ajmo, kao cepa mi se ono kabanica, ono raspadam se, vrate, padam i kao ustajem i kao ne mogu se krećem i posle 5 minuta ja se krećem, brate, znači mene nešto se izlučilo, nešto me pogodilo u tom momentu, znači takvih je bilo 4-5 momenta koji sam se u tom momentu kao sedio i kao, brate, znači bukvalno to, kao put, razumeš, znači bukvalno, ali sad da se vratim na temu, ono što si rekao, kao, ostao sam, stao sam na pola misli, znači čovjek na kraju svakog tog puta kad se popne, sagleda, vidi da ima sljedeći cilj, počne da sagledava put. I ja mislim da svaki čovjek, bukvalno svaki, ne ono sad kao mi smo nešto posebni po tom pitanju, mislim da svaki čovjek skapira da u stvari suština u putu, a ne u cilju. Mislim da ako ništa, na kraju, znaš, onoj priči kao da ti se život odvija pred očima i ne znam šta, ako ništa na kraju kad umire, da čovjek skapira, možda sam mišljen onda, jebote, ja sam se zajebo, kao, suština je bila u putu, razumeš, ali mislim da skapira, zato što, mislim, tako to zamišljam sad, nisam nikad ono zaista umirao, razumeš, ono kao, ili jesam, ali kao, ali nisam bio svjestan, ne znam, mislim da ta neka kao misao se javi, jer, ko što sam rekao u prošlom intervju, kad bismo mi znali šta je sad kao neka poenta, kad bismo znali šta je stvarno cilj, možda bi onda poenta bila u cilju. Znači, kad bismo znali kao, e, mi u ovom životu treba da to, ali svako ima neki svoj kao, i onda ti, šta ti ostaje? Pa ne ostaje ti te medalje, evo te, razumeš? Nego ti ostaje sećanje na to šta si prošao do te medalje. I okej, ta medalja, onda sad da se vratim na ovu kao ekonomsku, menadžersku terminologiju, okej, okay, ona kao neko posjećanje, aha, kao, znaš, možda, ja čak i verujem u to, znaš, očigledno su, ne znam, i kao razni likovi i zli i dobri kroz istoriju verovali u to, su kao za nekim artefaktima posezali, čak svašta radili da bi došli do njih. Ja verujem čak i u energiju, ono, ustorniranu u ovom drvetu, u toj medalji, u ne znam ovome, jer nešto se desilo da bi se to
ova plotilo, razumeš, da bi se to, to nije bez svega toga što se desilo, to je samo neko parče medalja, na, metala na kom je, ne znam, lepo uređena kao Istra ili ono bez veze uređena ovo ili ne znam ono. Brate, znaš kao, ti si je, samo što si je držao kao sa tom nekom kao energijom, sa, ne znam, ljubavlju, ponosom, ne znam, sećanjem na sve što si prošao, znači tu je nešto stornirano i u tome, znaš. Tako da to nisu, ne znam, kažem, možda sam ja neki, ono, previše vodim ti nekim mističnim razmišljenjima, šta ja znam, ali, ne, brate, stvar. Mislim da se dosta ljudi, ono, na taj način vodi kroz život. I sad, Škabo, pošto opet obraćamo se, jel te, tim nekim ljudima, pošto morali smo da kreiramo sam svoj medijum gde bi se obraćali, pošto niko već ja sasluša. Nema opravdanja. Ili nas iseku i skrate koliko njima odgovara. Ovaj, mi smo na nekom putovanju, konkretno ti i ja i ultra trkač, nešto više od 3 godine. Ono što ja bih voleo sad da nekako objasnimo da ti jesi promenjen čovek, da ja jesam promenjen čovek, ali ne u fizičkom smislu. I da to što si ono, ti završio tor ne treba da bude, ne znam, kočnica nekome drugome, nego samo pokretač ili bilo ko da završi, jer jesi, smrzavao si se, jesi, padao si, jesi, ono, lutali smo u mislima, u magli, ali jeste i ti si to želeo. Nije ti izneo tvoj kvadriceps i gluteus? Ne, nego upravo samo to što smo želeli. Znači, to je, mislim... I možeš samo da te navedem, da mi rezimiraš ovih nešto više od 3 godine, ajde da kažem da si u posljednjih, pa možda godinu dana, zapravo po meni se desila ta neka promjena što se tiče prirode i tog nekog shvatanja. Da, jer prije toga smo imali, mislim, i drugačije postavljeno ono priču, pa samim tim je ono, ustoji ja u svojoj glavi, razumiješ, da, okej. Pa vidi ovako, znači, vratio bih se na ono, znaš, kao, čitav taj neki kao splet slučajnih kao ovaj događaja, slučajnih, neslučajnih događaja koji odmah u meni, znači, probudio veru da je to nešto što treba da se desi, razumeš? I kao, znaš, to se ovaj desilo, pokrenulo se i jednostavno ono, znači, kao momenti kao, znaš, ono kao, e, aj, sad ćemo ovo, u nekim momentima dok smo ti i ja pričali, mi svi ovdje pričali, ja sam možda te neke stvari propuštao kroz glavu, ulazile, ne ulazile, definitivno znam, jer se tako se uvek ono to radim, tako uvek u životu, ne volim nešto mnogo da sad kao ja istražujem, pretražujem, nego vrate volim lično da doživim i volim spontane te ono, znači kao momente, pogotovo u nečemu što ti u jednom momentu kao deluje kao bukvalno ono suludo i nemoguće, znači kao spontano kad se dođe do toga, onda se kao malo osvrneš i kao brate stvarno dobiješ taj efekt kao ništa nije nemoguće. Kad smo stvarili te neke ovaj, prve kao ono što smo ovaj, zacetali i kad sam ja tu osetio sad da se formira bukvalno ta neka priča u smislu, znaš, kao zajednice neke, ovaj, kako se zove, da ono, bukvalno što sam više puta rekao, da mi to počelo da mi se stavlja na neko mesto, bukvalno kao sindikat što mi je, znači nešto što stvarno, onako kao kapiram, volim i što imam neke ljude kao sa kojima radim i kao zajedno provodim vreme i kad smo počeli da idemo na te kao prve ovaj, trail trke, ja sam recimo posle prve bio apsolutno siguran da ja više nikad neću da se ovaj upustim u to, jer ja sam toliko tamo fizički propao, razumeš, i kao toliko sam se ali kažem, bukvalno eto do tora ja mislim da svaki put je bilo to, možda ne na Istri, razumeš, ono, već taj neki moment kao posmatranja koliko je ostalo, šta je, znaš, opet statističko fizički, razumeš, znaš, i tek posle ovaj, znaš, kao, kad malo sam ono razmislio, znaš, o tome i kad sam opet uronio ovamo van trčanja u neke kao te uobičajene kao probleme, razumeš, i kao žurbe, još malo više, onda sam skapirao koliko mi je ovaj, koliko mi sve ovo znači, koliko u stvari taj moment, stvarno ono što sam napomenuo, ne znam da sam završio i tu mislio sam ovdje sad nešto stalno, mnogo sam skokovit bio, ovaj, da trening je
se ipak odvija u uslovima te lažne gradske žurbe. Ti si otrgao tih nekih dva sata za sebe, ne znam, tri, razumeš, jedan. Imali smo mi ovde i treninge te prošle godine, ono i po 5-6 sati. Razumeš, ali si ih kao otrgao nešto za sebe u neko obično gluvo doba, da sad ne bi smetao nekome, da bi kao i dalje bio uklopljen u sve to i kao... A brate, kad si došao ovde, znaš, na kraju ti si došao ovde i ti imaš taj, ono, ne samo zadatak, nego tu privilegiju, da si došao, brate, tu i da si tu i još ono što si ono kao, ovaj, platio startninu pa imaš i da jedeš, ne možeš ni o tome da se brineš, ovaj... To je stvarno ono privilegija, bre, čovječe, razumeš, znači kao meni, znači kao dođe mi dotle da sad kao neke te stvari gledam kao da je bio na odmoru, bio sam tu, kao ono, bio sam kao u Barceloni, da odem u grad, gde u gradu sam kao odmoren i bio sam ovamo kao u prirodi gde sad neko će reći da si se izmučio i ne znam šta, u stvari sam se, brate, odmorio i fokusirao jednostavno, ako to nije promena, ja ne znam koju drugu da isteknem kao ovaj, značajniju i kao veću. Znači, prvo da sam nešto što kao, ok, kao... Napravili smo... Unosi mi primer da, sam, da ti se, ne znam, obrati Pera Perić i kaže, da. Video sam super, doći ću ja kad se da. Malo spremim. E, to sam upravo hteo da kažem vezano za sad kao to, nešto kao to. To mi se nije dešavalo kao od porodične šetnje, kao da mi je ovoliko ljudi kao prilazi, tako da ono, to su te neke kao underground stvari, znaš, kao, hoću da kažem, evo, pre neki dan, kao, mlada neka, kao devojka, ono, znaš, ne, može, sad greši dušu, možda i znam, ja sam ono tako malo u nekom svom. Kao, šetam kućić i kao, videla sam na internetu ovo za Alpe, kao, svaka čast, ne znam, onda pre 7 dana isto kao u kraju, devojka neka kao koja trči, ne znam, trenera, kao, doći ću kad se spremim, isto, ortaci tu neki isto, ko znam ono da treniraju, znaš, malo još kad kao, naš ipak, reko ljudi, evo, ja nisam, to ono, 4 nedelje, pomerio se sad, kao, dođite, na početku smo novog ciklusa priprema, mislim, ono, znaš, kao, ljudi su isto imali kao trku, ono, samo prevazilaženje, znaš, kao su isto, ono, sad kao malo, ono, su i da kažem, ono, tek se zalaufamo, nebitno, nego, ono, znaš... Zašto deluje ljudima strašno? Pa deluje strašno, znaš, zato što, znam, mislim, da budem iskren, ono, znači, i meni bi delovalo bi meni, pa ne mogu kažem strašno, jer se ne plašim, ono, takvih stvari, ali delovalo bi mi kao... Znaš, kao, pa ne znam, kao, znaš, da li je ovo za mene, znaš, u smislu, A šta gubiš pokušaj? Pa ne gubiš ništa, znaš, ali... Šta misli toliko ti se desi na treningu da ti ne dođeš se suočiti sa tim ljudima? Pa ne, znaš... Šta misli se to odražava i na život? Ne, pa gledaj, zato što ljudi vagaju da naprave sebi, mislim, ja znam, znaš, čisto i ja, kao, znaš, nije me bilo ove godine na noćnim treninzima, ja sam gledao da napravim sebi organizaciju, ono, dana i vremena, takvu, opet ja znam šta je ovde, znači, pa sam, ono, hrlio da dođem da bih ja nešto uradio šta meni treba za ono što ja hoću da uradim, ali hoću kažem, ljudi organizuju život tako pod uticajem, neko prave, neko one lažne, kao žurbe ove o kojoj smo pričali, da što manje vremena izgube, znaš, lupam u prevozu do ovde ili ne znam onda, i onda bi kao hteli, ako, znaš, kao već dolaze ovde, da to ne znam kako, ne znam, kao efektivno iskoriste ili ne znam šta, i kao ako je taj trening možda kao zajeban za mene, možda sam ja sad izgubio, ili ne znam koja je logika, ja evo mogu da ti povedim s time, ja nisam, mene Blažo 100 puta zvao da dođemo kod Ćire na treninge tamo, meni konkretno u tom momentu bilo kao previše hladno da skačem u Savu, razumeš, ili su skakali, ali isto sam imao taj neki kao, pa ne znam kao, brate, znači kao 3 sata trening, ne znam da li imam vremena, brate, kao, objasnio mi on da je, ono, radi svako do granice koliko može, znači, znaš, kao Jovica će da uradi sve, Blažan će moći baš sve, ja kad dođem, ne znam, ili kao Srba kad je došao prvo, nije mogao, pa pređu ljudi put i onda to je isto ono nešto što te, ono, osokoli, kao i svaki, kao trening, kao i svako počinjanje od nule. Samo ono svima ovo govorio, pa te čitanje i učenje, sve je kao trening.
ti krećeš kad si zarđao, brate, ne možeš, pa onda sutra te boli glava ili te boli noga, zavisi šta si radio, pa treba da prođe, pa treba da probiješ to, razumeš tu upalu i to, no, znaš, kao bi ovo rekli, ovi, no pain, no gain, ovi, stari ovi motivatori Amerikanci, kao, znaš, znači, ovi, jednostavno, mislim da se, sad, nema opravdanja, mislim, realno, kao i za svaki, kada kažem za sebe, na svaki trening na koji nisam otišao, nema opravdanja, za svaku liniju koju nisam pročito, nema opravdanja, razumeš, jednostavno, ništa pametno nisam uradio za to vreme, da kažeš, u većini slučajeva. Znači, dešava se kad sam stvarno, ne znam, ono, išao, ne znam, detetu nešto da uradim, da pomeri, da pomognem nekom bolesnom, ne znam, ovako, okej. Okay. Ali u većini slučajeva, u ono, 80-90% slučajeva, ja sad pričam za sebe, najiskrenije, ne sad kao da nekog, ono, nešto osuđujem, nešto glupo sam radio umjesto toga. Znači, ako je nekome glupo da se trenira, mogu sam to glupo da radim umjesto ovog glupog. Znači, realno mi, ono, život, ono, provodimo u većinu vremena na kraju, kad nam se to odmota taj film ili kad stanemo da sagledamo taj put, ako bismo bili realni, iskreni prema sebi, većina ljudi, gro stvari koje smo radili su bile prilično glupe i kao nedostojne bilo kakvog opisivanja, sagledavanja, tako da bi tim pre ovakve stvari trebali da budu ono naš kao, i to je kažem, stvarno mi je to cilj u onom momentu kad mi je Uta Trkač stao na to mjesto, kao sindikat. Nije meni, brate, u sindikatu, ja da sam hteo da, ne znam, ono, jebem pičke i da se drogiram za džabe, ja mogu to i sad da radim. Razumeš, s 40 godina, a kamoli sa od 26 do, ne znam, 30, razumeš, znači, nikad mi to nije bio cilj. Niti mi je bio cilj, što je sad, kapiram, ono, ljudima u ovoj, kao ovako, formatiranoj eri, cilj je biti poznat, nije bitno zbog čega. Znači, nije mi je bio cilj da budem poznat, da sam hteo da budem poznat, ne bih zvalio repom, razumeš. Nego u nekom momentu me kao to uhvatilo, ne znam, ono, znači tu sam muziku skapirao, uhvatio kao svoju. Brate, super ekipa, idemo, putovanja, zezanje, više puta sam pričao o tome, razumeš, znači kao, brate, kad bi bio u Sankt Petersburgu, kad bi uopšte razmišljao da ću ići, ono, znači, kao sutra u Ameriku, ovo, ono, znači, kao upoznati, kad bih upoznao gro ljudi koje sam upoznao, mislim, susreo, nisam ih kao upoznao, nisam imao šanse da, ne znam, sa svima kao za blame toliko kao da pričamo, ne znam šta, ali kažem, a šta je to nego put? Razumeš, znači nije to sad kao, e, arena, šta imamo od arene? Ja mogu sad pričati o gorkim ukusima koji su ostali iz arene, ako ćemo da sagledavamo sa materijalne strane od brojkama. Čak više. Brate, tu je bila energija, tu je bila publika i tu je bio čitav taj tromesečno, četvromesečni, samo za to trud uložen, koji je ovako pao u vodu pred ono lošim ozvučenjem, pretplaćenim, pred su nas preveli, ukrali pare, ono, znači, niko meni ne može do kraja da je ta 4 mjeseca, da sam ja, ono, znači, sutra znam šta ću da uredim sljedeći put da bude bolje. Razumeš? Znači, a šta je to nego put? Odlično, Škabo. Evo nas, Škabo, i pre svega hvala ti, sa ovim pitanjem ćemo, to jest možda i odgovorom, zaključiti ovo. Ali hvala tebi još jednom na ovom putovanju koji si meni pružio, nadam se da će i drugi ljudi moći da sagledaju, jer ono, koja je moja medalja jeste, što sam ti napisao skoro u posveti, jesi učinio si me strpljivijim i jesi učinio si da, ono, nikad ne gubim veru, što kaže ovaj Albert Camus, da mi se činio da svet ima smisla, nikad ne bi pisao. Iako mislim da, ono, mnogo toga nema besmisla, ali mislim da u ljudima ima još, ono, smislenih, slovesnih bića u kojima može se probudi žar i ta borba. I na tome ti hvala. Ono što bih volio sada da se zaključimo, ovaj razgovor i ovaj intervju, jeste, stigli smo i do tog filma. Opet i to, ne može niko živi da objasni otkud za kamere. Opet nismo, ono, pozajmili smo neku fake GoPro koja nije radila, pa smo koristili stare, jednu za zvuk, jedan Acin Virb za sliku, Jovan koji ne zna da koristi kameru, snima. I opet to sve ispadne vrhunski, gdje ti ne možeš da veruješ ono šta si video, imali smo jedan pokušaj. Opet dolazimo do te priče da nekome moramo da objašnjamo, da molimo, kao aj pogledaj, ovo vredi. Ali opet kao verujemo da će neko poverovati da je to nešto više od trčanja od nekih supermena i svega, da je to priča normalnih ljudi koji, ono, žele samo da budu bolji. Ono, to je jedina suština, ono, jedino što je dovoljno, jeste da budeš bolji nego što si bio. Pretpostavljam da i veruješ i ti u taj finiš i u to pravljanje tog filma. I ono što bi
voleo da to bude i da iskoristimo i ovaj deo kao zaključak i tog filma, da mi kažeš uopšte o tome šta ti misliš. O čemu? O tom finišu, o tom filmu koji isto, da. Ne znam, mi nismo niti filmađi, niti pa bilo gledi. Šta, ali nekako iz te neke ljubavi i vere, opet pozivam se na to što pričamo, da si nešto ti objašnjavao da ne može, a naučio sam za 3 mjeseca kako se pravi film. Ja kažem, vidi ovo, znači, više puta sad i u ovom intervjuu, prošlo mjesto, znači, svaki put kad sam se osvrtao na celu priču vezanu za, od starta za Ultra Trkač, znači, on ima neki svoj put kao da je, što nas kaže, kao da je zapisano, znači, kao da je bilo zapisano, razumiješ, znači, ovaj, jednostavno, meni u to vere ne nedostaje, znači, da će da se desi, i takođe ne nedostaje mi vere u to da mi radimo nešto dobro, za neko ono šire dobro, koliko god se to neko zvučalo patetično, ovako, kako god, razumeš, znači to je nešto u šta ja verujem, znači niti će taj film ono da doprinese, ne znam, moje neko ili našoj kao veći kao popularnosti, ili opet će to biti nešto za neki kao malo širi krug ljudi, ali opet kao neće dobaciti, ali kažem, to me nikad u životu nije zaustavilo, ne zaustavlja i neće me zaustaviti da radim nešto što mi se sviđa. Mnogo bih voleo to da se desi, voleo bih ono jednog gledalca da ima, razumeš, ono da bit će mi dovoljno da to bude moje dete, znači kako se zove, znači bit će mi više nego dovoljno. I, kažem, opet, da li je to neki kao, možda sad kao sebičan pristup, ne znam, ali ovaj, ja nisam verovao, to jest nisam neverovao da ćemo da snimimo. Ni, uošte mi ne ostaje kao vere da ćemo da ga izmontiramo. Sad, znači, čak ne ni ono što sad kao nešto pričamo o tom nekom kao na silu momentu. Naći će se neko među svim tim silnim ljudima, očekivao bi, ali to sam se već ono, znači, kao znam, navikao već i sa sindikatom, da očekivao bi čovjek neko kad me gleda ovako sa strane i nas kao sa strane, da mi mnogo brže završavamo te neke video projekte i to sa obzirom koliko se ljudi iz najbliže okoline bavi time, ali opet, zaokrupljeni smo i zaokupljeni su u tom ono, drugom ono, pričom i kao naš i opet, ono što sam i kroz ovo sad pričao, ne mogu da očekujem ni od koga ko nije prošao psihofizički sve to da toliko oseti. Zahvalan sam svakome ko je, ono, od starta ljudima koji su nam možda omogućili da imamo tu opremu. Znači, svakome ko je pristao da razgovara, a tek svakome ko bude ono, znači, učestvovao u realizaciji toga, bit ću samo zahvalan. Razumeš, ne, ono, nemam apsolutno nikakva sad kao očekivanja. Čak ne ni za onog domena, kao nema nikakve očekivanja pa se nećeš razočarati u ljude, nego kao, stvarno ne mogu da očekujem da će neko to toliko da oseti svojim kao što je... Ne samo kao... da demistifikujemo, da. Ok, mi ćemo to uraditi, to će se završiti, ali ljudi kad sagledavaju ono na način kako prosječan, ajde opet kažem, čovjek sagleda, on tu misli, mi imamo neke menadžere, neke sponzore, ne, ono, ne. Aca mi je kupio ovu kameru, naravno, zvao si ovoga, zvao si onog, znači mi... Nema tu nekakvih sponzora, Branko radi za tu firmu pa vam je bilo uplaćeno. Pa, ja još dugujem novac za startninu. Nema tu nekih čuda koje se dešava. Ja moram da vratim opremu, znaš kada je taj bazan i da je kupim. Jedino čudo smo ne, naravno, sami, ono, i taj čovjek koji gleda i on mora da shvati da je on to čudo koje treba čeka da mu se i da reči. Sutra mora i može to isto da uradi za nešto u šta veruje i za nešto što hoće da ostvari. Znači, neće mu pasti s Marsa. Neće mu biti bolje ako kaže, da, ali Škabo je, znaš, kao poznat, on je reper i njemu je, brate, sad ovi dali, oni dali. Nije, brate, i on je ono se cimao, i on, razumeš, je jedva krpio kraj sa krajem, razumeš za to, ali samo je bila poenta, ono, više puta što sam sad rekao i što smo rekli, znači, poenta je bila u žaru u očima, jer je hteo to čovjek da uradi, razumeš, znači, jer su hteli to ljudi da urade zajedno, jer su to uradili, i zato što, kažem, ova priča, mislim, na Ultra Trkač, ono, znači, od starta ima toliko stvari koji deluju kao, brate, neka, ono, znači, serija, razumeš, znači, da ja jednostavno nemam opciju, sem da apsolutno budem uveren u to, znači, ne ono kao si sad kao,
verujem, pa se zahteva se od mene da ja, ja nemam opciju sem da ono, znači, gruvam ono najjače što mogu, jel, kažem ti, to jesu naši drugari koji su nas pomogli. I jesu sutra naši drugari koji će nam pomoći oko realizacije tog filma. Ali, mi smo ih imali, imamo ih, imat ćemo ih, i ako ih ne budemo, naći ćemo ih, razumeš, kao što smo se mi našli, jer tako jednostavno se stvari dešavaju, znači, pričao sam ti ono više puta kako sam se ja ošte našao na kraju cele balade na startu Tora, posle svega ovoga o čemu smo pričali, znači, jednostavno tako je, tako ide taj sled događaja i to je nešto što će ljudi videti na kraju. I sigurno će nekoga pomeriti da uradi nešto, pa i veće, razumeš, znači, jel kažem, nije ovo sad ne, znaš, ali ono, cela pojenta je da nema ničega bez rada, a nema rada bez želje i nema ostvarenja bez vere i nema, kako se zove, sreće bez zajednice, jer kao, šta sam ja sad kao srećen sam u ovoj šumi. Namili su. Bilo je takvih momenta. Super iskustvo, stvarno. Odačest. Pošto smo u suštini hodali i bila mi je čast da učestvujem u ovom. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.